kad bi ja tebe imao, nitko nam u selu ne bi bio ravan. Ajde, cijeći, ajde. Ne boj se ti, ne boj. Ho, što je to? Gle, imaš ti ličnu kartu pod vratom. Mili. Oho, Tom dođe ko Mile. Ajmo, Mile, da vidimo što piše dalje. Suštini, što si stariji, to znaš da je jednostavno i ono što je lako, da je stvari najteže. U stvari, treba nekako doći do toga. Čini mi se da stvari koje radimo sa lakoćom dolaze... Mislim, za mene je to ideal nekakav. Dolaze iz intuicije. Jer šta mi treba da radimo? Naša glavna dužnost je da nam ljudi veruju u to što radimo, da smo ubedljivi. I sad, ja mislim da svako kod sebe, to je sad od čoveka do čoveka, može da pronađe način kako da to dovede do najboljeg mogućeg optimuma. Jel? I prekidamo program zbog najvažnijih vesti. Meni se čini, ja imam neki svoj metod i čini mi se da sam sam sebi najbolji sudija. I vrlo dobro znam kad sam nešto dobro uradio i kad nisam. Naravno, kad falširam i kad to ne valja. I vrlo često sam se prepirao sa rediteljima, kažem, ne, daj mi, molim te, ne valja, nije, znam da ne valja. Ma nije, kaže, jeste, dobro je, čoveče, nemoj, ne, molim te. Jer, i to tvrdim, da čovjek najbolje sam može da osjeti, osim ako nije baš onako previše narcisoidan, zaljubljen u sebe, pa uživa u svemu, u svoje pojavi ili ne znam šta, ali zaista čovjek sam sebi može najbolje da oceni kad je dobar i kad nije. E sad, kako bi to nekako pojednostavili, verovatno će bi neko od studenta pitao kako doći do toga. Ja mislim da je jako važno u pripremi, meni se čini, ako ima neki sistem jednostavan, to je biti siguran sa tekstom. I to ti omogući da si opušten i da si ležeran. A iz ležernosti, to mi se jako sviđa kod američkih glumaca, imaju izrazitu ležernost, prirodnost bi možda bilo pravilnije reći, spontanost ili kako mi to uprošćavamo. Jer iz te opuštenosti onda najbolje radi naša intuicija koja je najbolja, koja je zaista istinita. I ako to postignemo, ako imamo taj osjećaj, onda mislim da su dobri glumci. E sad, i to je ono što se zove harizma. Eto, to je otprilike neki moj uviđaj. Pošto su me u zadnje vrijeme više puta pitali u vezi toga i onda sam morao da dođem do nečeg pametnog. Ali zaista, šalu na stranu, čini mi se da je to važno. Znači, biti što je moguće više opušten i naravno, nisam mislio da čovjek treba, da glumac treba bude flegmatičan. To, naravno, kroz tu opuštenost
to sve mora da bude obojeno pravilnom emocijom i tako dalje, ali sve to intuitivno dolazi mnogo lakše kad je čovjek, znači, spreman, siguran i opušten. Onda ima ležernost, prirodnost i svaka emocija koja se onda proizvede je tačna, nekako tačna, ne znam, prosto, eto, rekao sam intuitivno, znam to. Evo, moj opanak, evo, tvoj opanak. Oba su ista. Ali on je znao koji je partizanski, a koji nije. Meni onda čača bio ranjen. Pokojna majka saznala, pa otišla gore, po vezi, da ga obiđe. U kući ostala baka sama. A vani, sastavilo se nebo sa zemljom. Grmi, sjeva, kiša. Evo, baš ko sad. Vadi karte. Vadi karte kad gori. Sve vadi. Čuješ što gori? Nema da ti stresam izgaća. Brzo! Mislim da je jako korisno raditi i jednu i drugu stvar. Svi znamo neke tehničke razlike koje su u pozorištu i koje su na filmu, mada ruku na srce, neka kamerna scena može da ima jako izražen krupni plan sa dobrim osvjetljenjem, a u krupnom planu dolazi do izražaja više emocije. I tu mora da se pazi na to. Kamera je kao mikroskop, ulazi ti u svaku poru i kameru prosto ne možeš da slažeš. Vrlo je intimna i zato je tu postoji mala razlika između, uslovno rečeno, pozorišne i filmske glume. Ne znam zašto ih razdvajaju, čini mi se da to baš nema toliko veze, ali jednostavno ima tehnički, ima vrlo često na sceni možda prođe bilo šta, naročito ako je više glumaca uključeno u pozorištu, dok recimo na filmu prosto je sve zabeleženo na neki način. Neki mango. Čuj neki. Samodisciplina je neophodna po meni. Pre svega, kad kažeš kolektivna umetnost, znači to je zajednički rad, odgovoran si prema ljudima sa kojima radiš. I to sam gajio, što kažu, od malih nogu, ali moja priča je išla malo drugačije. Nije regularna, kako bih rekao, ali eto, nije važno za to. Vrlo brzo sam shvatio koliko je velika odgovornost prema ostalim ljudima. Znači, ti si deo kolektiva i kad shvatiš, isto tako vrlo brzo shvatiš da je to zajednički rad i da je zaista svako važan. I jako mi je smetala hijerarhija koja se uvek uspostavlja prilikom rada, naročito ako neko to zloupotrebljava pa smatra da je mnogo važniji od drugih s obzirom na funkciju koju ima u projektu. Je li ovo voda za piće? Stavi tu vodu. Pij slobodno. Ajde, popij, pa ćeš joj da ti odvrnu. Pika ti kaže. Vrlo je važno da se svi uzajamno poštuju. Sad ovo stvarno nisu fraze, niti floskule, ali vrlo je važno da gledao sam kod velikih reditelja, kod velikih ljudi, sa koliko poštovanja, iskrenog poštovanja su se odnosili prema ljudima koji su, uslovno rečeno, radili neke manje bitne poslove. Ajde, opet se vraćam na tu hijerarhiju. Tako da,
da to ne samo što je važno za sam posao, nego je važno i za jednu divnu atmosferu koja je neophodna da postoji. Ja sad prvenstveno govorim o filmu, to je moje ja. Kad si spomenuo čekajući Godoa, to su mene moji prijatelji, pokojni Žarko Laušević i Miki Manolić, su me naterali da igram. To mi je bila prva predstava i zaista bilo je divno iskustvo. Bili smo naš četvorice i Brik, Krivokapić, Miki, Žarko i Anđela je bila mala Čistina Popović danas, žena. Tako da je to bilo jedno baš divno iskustvo, ali smo morali da prekinemo jer smo otišli sa svojim, imali smo svoje obaveze i u jednom momentu je stala predstava i nemamo je snimljen. Baš mi je krivo zbog toga. Različita su iskustva, zaista to ide od čovjeka do čovjeka i uvek sam se trudio da ne poredim reditelja, da kažem ovaj je mnogo, ovaj je bolji od ovog, ovaj je, ne znam, naročito ne javno, zato što iskreno govoreći, mislim da to nije u redu, to ako imam nešto kažem, reći ću privatno. Ali, a kad treba neki savjet da dam studentima, ako prilikom rada, ne samo sa rediteljim, nego i sa ostalim članovima ekipe, treba obratiti pažnju na svaki čovjek ima svoj temperament i tako dalje i ne treba sve primati u srcu ako dođe do nekakvih neprijatnih situacija u smislu stiske sa vremenom u organizaciji i tako dalje. Ja stalno se vraćam na tu atmosferu koja je dosta bitna kad se nešto radi. Nije to samo kod nas na filmu ili u pozorištu, ali znaš vrlo dobro koliko je važno da postoji dobro raspoloženje i da iz toga stvarno izlaze fantastične stvari. To je moje životno iskustvo, zaista. Ne treba previše suditi i treba biti tolerantan kad je saradnja sa rediteljima i ostalim ljudima, naravno, ali prvenstveno s rediteljima, kad je u pitanju. To je moje iskustvo. Moja verenica, tvoja gazdarica. Dobar dan. Dra. Skidaj su gaći. Šta bleješ u gaći? Vidiš onaj kamion, da istovariš brašno, sve da pršti. Ajde. Kad je priprema za neki projekat u pitanju, šta bi mogao da napomenem kao možda nekako bitnu, najbitniju stvar? Naravno, prvo se dobije scenarijo, pa se malo razmisli o čitavoj priči. Jer svoj lik, karakter koji si dobio da radiš, čini mi se da uvek treba gledati u kontekstu cele priče, ne izdvojeno od toga. Znači, ti nekako trebaš da se trudiš da si u karakteru, ne da ti dobro ispadneš, da se neko tebi divi, nego da si u karakteru i da sarađuješ sa svojim kolegama, sa drugim glumcima, jer taj kontakt se jako vidi. Ako on ne postoji ili ako je loš, to se vidi i to nekako smeta prilikom gledanja. A jednu stvar mladi glumci treba da znaju, pa ne samo mladi, nekada i stariji glumci sa iskustvom, što je bolji kolega pored tebe u kadru, to si i ti bolji. Kažeš da si zadovoljan u pekari. Jel ti čuješ šta te tata pita? Pa vidiš da je čovjek na devetom nebu. Možda ti smetamo. Šta si pitao? Kako ti je u pekari? Odlično. Jeli? Baš odlično. Pa ja mislim. Što se tiče odnosa prema poslu, profesionalnosti i svega toga, to je to otprilike. Ne vidim ja neke značajne promjene. Mogu da kažem da sad ovo će biti malo
smešno. Sektor tona se jako poboljšao. Ja ne znam šta je ovo, ali zadnjih 10-15 godina svi mladi tonci što dolaze, svi su savršeni, niko te ne traži da nešto, ne znam, glasnije govoriš. Šalu na stranu, idemo dalje. Što se tiče kamere, što se tiče samog snimanja, to je, danas imamo neviđene prednosti. Danas je fantastično, ti snimaš, ne moraš da brineš o tome da li će da se potroši traka koja je nekada bila jako skupa, nego malte ne probe mogu da se snimaju, pa ako nešto ispadne može da se sačuva. Svi vrlo dobro znamo koliko ovaj digitalizacija, koliko je ovaj digitalno montaža, koliko mogućnosti otvara, mislim i to je svakim danom sve više, koliko može najboljih detalja snimljenog materijala da se iskoristi. I koliko ti na kraju završenog dana snimanja već imaš grubo montirane scene koje možeš, na osnovu kojih možeš da imaš nekakav putokaz kako ćeš dalje. I tako da je, ja pozdravljam to. Ima ljudi koji kažu, to je kao ono, kaže, ne mogu ja kompjuter, ja moram na mašinu, ne znam nija, ili neki su stariji montažeri govorili, ja moram pod prstima da osjetim traku. Ma ne. Meni je ovo fantastično, evo, ja sam veliki pristalica o tehnike, te dobrobiti koju tehnika donosi. Naravno da ništa ne treba zloupotrebljavati. Kao što volim, na internetu nađem toliko zanimljivih stvari za koje mi je nekad trebalo da obiđem biblioteke, da nađem, sad mogu da nađem. I to, naravno, ako se ne zloupotrebljava, je isto fantastična stvar. Tako da, eto, ja pripadam toj vrsti ljudi. Odakle ti? Dobio od burazira iz Francuske. A kako se zove? Pereal Mecovu van Mecovu. E, ajde slušamo. E, ne imamo gramofon. Možda ja nisam najkompetentniji da pričam o tome, zato što mnogo toga nisam gledao, zaista. Ne mogu ni da stignem. A nekad je to bilo, ja pamtim kad sam bio klinac, kad sam eto, snimao, imao baš recimo tu seriju koju si spomenuo u Savašu Mambitu, to je bilo jedan ili dva programa u celoj Jugoslaviji, televizijska i u nedelju uveč u 8 sati. Cela zemlja je bila ti prosto poslovi, nisi mogao da prođeš ulicom. To nema šanse da te neko ne poznaje. To je bilo zaista. Ti danas imaš 90, 100, 200 programa, ne znam i ja. I sad, apropo toga, kažeš, da li je profesionalnije da se nekad sa više pažnje radilo. Pa sad treba popuniti valjda sve te programe i treba to. To se štancuje, to se... Sigurno ima svačega, ali tu u svemu tome, u tom kvantitetu izađe i nešto izuzetno i tako. Dalje, tako čovjek može, opet se vraćamo na ono, čovjek može da bira. Kapital se može obrazovati u prometnom procesu i mora se u njemu obrazovati pre nego što se nauči ovladati svojim ekstremima. Kapital se može obrazovati u prometnom procesu i mora se u njemu obrazovati pre nego što se nauči ovladati svojim ekstremima. Prvo bih svakog mladog glumca pitao zašto se odlučio da studira glumu. Da li zaista vidi smisao u toj profesiji ili je nešto drugo pitanje. To je dosta bitno. Druga stvar, ono što treba mladom čoveku je da što više radi da bi mogao da se ostvari. Kaži mi sad kad si malo porastao i sazreo, kako se osjećaš prema tim takozvanim roditeljima što si ih zvao, zapravo prema tim monstrumima što su te oteli od tvojih pravih roditelja? Oni su bili divni ljudi. Bili su moji pravi roditelji. Idealno bi bilo kad bi mogli da rade što više, jer mladi čovjek je pun energije i potrebno mu je da tu energiju negde kanališe i to je najbolje ako to možda uradi u svojoj profesiji za koju se školuje i koju voli i za koju se odlučio i to bi bilo divno i idealno. Volim ti quattro mille baci, oggi saprai perché l'amore, volim i tante mille baci, mille carezze voi allora,
kome ti kvatro mile baći. Mislim da je jako bitno biti profesionalan i odgovoran, jer naša ova profesija uključuje zajednički timski rad i treba imati obzira prema svima koji s tobom rade i imati poštovanje, zaista. Komenti quattro mille baci, oggi sa placa che l'amore, vorrei mi tante mille baci, ti le carezze voi allora. Commenti quattro mille baci, felici come all'ore ore, un giorno sai mi do per te, ogni secondo bacio te.